i dobrodošli u prvi beauty nedeljni vlog na mom kanalu. U ovoj nedelji vas vodim sa sobom na sve žive tretmane. Ove nedelje se spremam za more i ono sve što ću raditi od nege i pripreme za more ću vam snimati u ovoj nedelji. Biće tu i dosta saveta što se tiče nege i pripreme za more, nešto što ja obavezno radim svake godine pre nego što odem na more. A bit će tu i nekih stvari koje nisu obavezne, a prosto su deo neke moje rutine i moje nege svake godine. Danas je 10. maj, idem na more za tačno nedelju dana i vi verovatno ovo kad budete gledali ja ću već biti na moru i tamo ću vam snimati vlog i svašta nešto i edukativno i zanimljivo, tako da baš se radujem tome i onako jedva čekam da sve to vidite. Baš, jer sam iskrena da vam kažem jako zavolela ovo snimanje vlogova i priču sa vama i ovako direktnu komunikaciju, zato što čini mi se da na taj način možete najbolje da me upoznate. Ovo na glavi su vikleri, ne pitajte, otkako sam ušišala šiške, doslovno mučim muku sa finiranjem istih. Ja sam totalni antitalenat za feniranje šiški. A sada prvo što radim, krećem na tretman lica. Neki će se sad pitati kao pa zašto ti ideš na tretman lica, šta ti imaš da čistiš tu. U pitanju je klasični higijenski tretman lica i verujte mi i oni koji prividno nemaju šta da čiste, imaju šta da čiste jer nam se pore napune. Sve ono od nege što bismo stavili na kožu je nemoguće da koža upije i da dođe, da kažem, do tih najdubljih slojeva kože ukoliko pore nisu čiste. Tako da je ovo higijensko čišćenje jako važno. Idem da skinem ove viklere i onda vam se javljam sa tretmana. I evo ga na tretmanu, uživam. To jest uživam sada, malo pre kad smo istiskali bubuljice, nije mi baš bilo uživanje iskreno. Ima prenizak prag bola. I evo sad za kraj držim maskicu i čekam nastavak. Evo mene ljudi nakon završenog tretmana. Koža sija. Obožavam ovaj izgled nakon tretmana kad je sve onako hidrirano i savršeno. Hello! Ja ukratko samo da vam se javim, da vidite kako lice izgleda 2 dana nakon tretmana. Mislim da se sve smirilo, tu imam možda još par upalica. Mi smo žene i znate i sami kad nam se pojavi nova bora ili nešto, većina se uspaniči ili kao joj, otkud sad ovo, u stvari ako redovno hidriramo kožu, vodimo računa, idemo kod stručnjaka, pitamo šta treba da kupimo, šta treba da koristimo u odnosu na svoj tip kože, mi ćemo bukvalno usporiti taj proces starenja. Već u 23. godini koža počinje da stari i jako je važno već posle 23. kvalitetno negovati kožu kako bismo bile sigurne da smo sve uradile za sebe i odložili taj moment kad ćemo morati da radimo botoks ili tako nešto. Ja sam potpuno za to, ali mislim da još uvijek nisam stvarno neko ko ima kredibilitet da priča o tome, jer niti sam probala to, niti planiram u narednih 7 godina. Kad probam, tek tad ću pričati, ali za sada nega pre svega. Odlazim, a mi se vidimo već za 2 dana. Hello narode, evo mene sledeći dan došla sam da sredim noktiće, upravo radim pedikir. Danas vam pokazujem sve onako detaljno kako to izgleda kad dođete kod nas na nokte i kako to izgleda kada ja radim nokte kad se spremam. Društvo, evo da vidite kakvi su sad nokti, ovaj sklanjamo i krećemo. Radimo 5 različitih boja, sam odlučila ovaj put da radim na 5 prstiju, jer sam nešto poludela. Ovo je preciznost nivo 1000, ljudi moji, ja se divim ovome. Stižem, Jeco, ubićeš me! Malo smo duže radili nokte i onda sad... Noktići su prelepi. Jeco, ovdje mikse neke boje, ja ne znam, ali to će na kraju ispasti naravno savršeno kao i uvek.
Šta mi uradila? To. Čiribu, čiriba. Evo kako izgledam pre. Spremna za operaciju? Apsolutno. Za uljepšavanje. Najbolji dan u mesecu svake farbane žene. Kad sam rekla hoću da se farbam koren, da mi bude plav, svi su me upozoravali, govorili mi ne, mrzeći tebe, znaš ti koja je to obaveza, farbanje. Koja je obaveza? Ja jedva čekam da se ofarbam, da se ulepšam. Hoću samo da prestane da me peče. Lepota boli, aha. Kako ovo peče? Kaži nešto. Da možeš da uđeš tu na telefonu, ono da vidiš, ja nisam dobila ono 37, neću dobiti njeno 30 na vreme. Da vidiš da si me dobro prijavila. Boja je fenomenalno ispala, znači kao što se vidi. Odlično. Društvo, to je to. Skinula sam šminku, kao što možete primetiti, i to je zato što sad idem u solariju. Međutim, neću danas o tome da pričam, pošto sam danas već dosta pričala. Tako da dolazi svakako sutra u solariju i onda ću detaljno da vam ispričam sve o tome. Sad idem da se sunčam, da vam pokažem gde. Obično me mrzi da stojim, ali inače stajeći solariju najbolje za lice. Pošto me danas mrzi da stojim, ići ću u ležeći. Ćao društvo, moram da pričam malo tiše jer kod mene je jako kasno i svi u kući spavaju, tako da nadam se da mi nećete zameriti na tome. Uglavnom, danas sam bila u solarijumu, međutim nisam žela da mi ispričam celu priču koju sam htela u vezi sunčanja, zato što je bila velika gužva i prosto nisam htela ni da snimam ljude oko sebe koji ne žele da se snimaju, a i bila bi prevelika buka za vas. U suštini, htela sam da kažem par reči za sve mrzitelje solarijuma. Pod broj 2, što je možda čak i važnije za sve one koji se plaše solarijuma i koji su čuli razne priče o tome. Uglavnom, kao što možda možete primetiti, ja sam malo dobila neku bojicu, nisam onako prebleda kao obično i obično se uvek lepo pripremim onako pre nego što odem na more. Onako naravno umereno, to moram da naglasim, onako velikim slovima umereno. Iz razloga što bih ja već prvi dan na moru pregorela, bila bih crvena kao rak i prosto šta sam od sebi uradila. Onda narednih 7 dana ne mogu uopšte ni da izađem na sunce, moram da stavljam obloge, to je preveliki stres za kožu i nije zdravo za kožu da se izgori. Oljuštiću se, dobit ću bukvalno od bekotine. Zato što sam prebleda. I prosto i ljudi koji nisu presvetli, koji imaju malo jači pigment, može se desiti da izgore i zato svima, ali svima savjetujem da prije mora odu nekoliko puta u solarijum umereno, znači manje minuta, a češće, i obavezno koriste kremu za solarijum koja je inače i za zaštitu i u sebi ima bronzer koji vam još pojačava taj pigment, znači više ćete pocrneti i pritom vam hidrira kožu i duže će vam se održati boja. Tako da ta krema za solarijum je onako must have, a sve ostalo za one koji nisu znali, a znam da dosta ljudi ne zna, a moram da napomenem, da sve ostale kreme, znači faktor 50, nije za solarijum, ne. Bilo koje kreme, dezodoransi, šta god, znači što je neka hemikalija, to ne stavljate na kožu. Istuširajte se pa onda idite u solarijum, jer može se desiti ukoliko su usedljive da vam ostanu fleke po koži, a to ne želite, tako da ne mažite ništa, apsolutno, samo isključivo kremu za solarijum ili ništa ukoliko ne želite kremu, to je već vaš izbor. Kremice su stvarno povoljne, pritom ona jedna može da se iskoristi iz 2 puta, 200 dinara košta, tako da stvarno mislim da svako može da priušti, a verujte mi, vredi. Inače, kao mala, kada nisam mogla da idem u solarijum jer sam bila maloletna, obavezno se dogodi da prvi dan ili izgorim ili već prvi dan krenem na plažu, ali u majici, kupam se u majici, to bih morala i sada, kao odrasla, da jednostavno ne postoji solarijum, da mogu da odem nekoliko puta i da se lepo onako pripremim, da dobijem neku podlogu za to preveliko kasnije izložavanje. Za preveliko izlaganje suncu.
već mi mozak malo slabije radi, ali znam da me razumete jer ovo je bila i duga nedelja, onako haotična nedelja kao što je uvek pred put. Dok vi ovo gledate, ja sam već u Egiptu i nadam se da me pratite na Instagramu kako biste mogli onako redovno da pratite sve što se dešava, a ja ću vama koji me pratite na YouTube-u redovno snimati sve vlogove i sve onako što se dešava i edukativno i zanimljivo. Upravo sam krenula da odradim lash lift, idem u studiju, međutim, pošto imam 300 miliona obaveza, nećemo se snimati u studiju i ceo taj proces, to ću možda nekom drugom prilikom. Tako da vidite, evo sad moje trepavice, snimit ću vam samo ovaj efekat pre i posle. Inače, mislim da je to vrhunska, ali vrhunska stvar, zato što je to bukvalno uvijanje i farbanje naših prirodnih trepavica. Znači, nema nikakvog lepljenja, nekih dodatnih drugih trepavica, nego su prirodne naše u pitanju i traje otprilike mesec i po dana do 2 meseca, tako da je vrh stvar, to uvek radim pre nego što odem na more. Tako da vam snimam posle kako je ispao konačan efekat. Ukoliko vam se ovaj video dopao, ukoliko vam je bio koristan, lajkujte ga i komentarišite mi što dalje želite da vidite i subscribe-ite se na moj YouTube kanal kako biste bili u toku sa novim videima koji izlaze i s tim novim vlogovima iz Egipta i ostalim. I sada idem da završim pakovanje, sad ću da vam pokažem. Čujemo se i vidimo vrlo brzo.